Vi koji volite dom za decu i mlade Sremčica, dobar dan svima vama koji volite da trčite. Dobrodošli. Dobrodošli na ovo naše današnje celodnevno peace run druženje. Moje ime je Nenad Nenadović, ja sam glumac pozorišta Boško Buha. To je pozorište upravo za decu i mlade, tako da smo slični kao i ovaj vaš dom Sremčica. I ja dolazim u stvari iz centra grada, tamo sa Trga Republike, da vam prenesem velike pozdrave svih glumaca i upravnika i svih bajki koje tamo žive i koje tamo stanuju. Siguran sam da je neko od vas 100% već bio u pozorištu Boško Buha, ako ne, srdačno vas pozivam da dođete da vidite, jer tamo ima mnogo, mnogo lepih predstava. Pozdravljaju vas i Snežana i Sedam patuljaka, i Petar Pan, i Tom Sawyer. Pozdravljaju vas svi oni i svi vam žele da se danas mnogo lepo provedete. A za sam početak, pre nego što krenemo uopšte da se družimo u ovom, kako bi rekli, oficijalnom delu, jer ćemo posle toga da izađemo pa ćemo se družiti napolju, samo da vam ispričam kako sam uopšte došao do ovde. Zamislite. Evo ove godine slavim 50 godina i sad kažem sebi, kuda se ono skreće kad se uđe u Sremčicu, počnem ja da se mislim, neću da koristim GPS, znam jednog svog drugara, koji se zove Petar i ovde iz Sremčice. Zovem ja njega telefonom i kažem, okrenem broj i kažem, e Petre, jesi ti? A on kaže, jesam. E, super, Petre, molim te, treba danas u 9:30 da budem u Sremčici, pa mi samo reci kako da dođem do te Moštaničke, gde da skrenem, na kom semaforu. Ovaj, a on kaže, pa evo, tu sam. Ja kažem, dobro, dobro, da, izvini, molim te, sad sam se setio, ti to sigurno ne znaš, ali da li ti tu tata? Jeste. E, daj mi tato, molim te da ga pitam to. Ne mogu. Pa dobro, što ne možeš? Radi nešto. Aha, dobro, dobro, nema problema. Jel ti tu, mama? Jeste. E, daj mi, mamu, molim te, samo da pitam, gde se skreće, koji je to semafor? Ne mogu. A što? Radi nešto. Dobro, jel ti tu deka? Jeste. Daj mi deku. Ne mogu. Pa zašto? Radi on nešto. Dobro, je tu baka? Jeste. E, daj mi baku, baka sigurno zna kod piljare desno, pa ima parking, pa... Ne mogu. Pa što ne možeš? Pa radi nešto. Pa dobro, šta svi ti tvoji rade po kući? Traže mene. I eto, nisam uspeo. Ali posle sam se raspitao i bilo je sve u redu, stigao na vreme i evo jedva čekam da se lepo družimo. Za sam početak, pozdravit ću vas neko koga vi sigurno već dobro znate i koga mnogo volite, a to je direktorka Ustanove za decu i mlade Sremčica, Milka Milovanović. Gosti, poštovani prijatelji i draga deco, dobar dan i dobrodošli u ustanovu za decu i mlade Sremčica. Peti put za redom organizujemo sportski dan Sport za sve. Drago mi je da ste svi ovde, ali da se malo podsjetimo našeg prvog sportskog dana. Sećate se 2010. godine, većina vas je bila prisutna kad je gospodin Vlade Divac otvorio naš prvi sportski dan i praktično dao vetar u leđa našoj ideji da se okupljamo svake godine i pokažemo da sport zaista jeste medijum u kome možemo da pokažemo šta znamo, da ne postoje granice i da najuporniji pobeđuju. Korisnici ustanove Sremčice su to dokazali, pokazali su da nije teško osvojiti zlato, biti prvi u atletskim disciplinama, u stonom tenisu i zato vas molim da svoje domaćine korisnike ustanove Sremčice pozdravite jednim aplauzom. Bogarč osvojio zlato u tonom tenisu. Želim vam danas da se lepo zabavite, lepo družite, naravno takmičite, osvojite medalje, nagrade, tu je portal Ibris, izdavačka kuća koja će da vam pokloni knjige za vaše posebne napore danas i nadam se da ćete poneti divne uspomene iz naše ustanove kao i svake godine do sada. Želim da pozdravim našeg uvaženog gosta, gospodina Aleksandra Blagojevića, člana Upravnog odbora Rukometnog saveza Srbije, koji će vas pozdraviti ispred Rukometnog saveza Srbije, koji je uz nas i dao je podršku našem sportskom danu, kao i Rukometni savez grada Beograda. Zdravo, deco, ja vas pozdravim ispred Rukometnog saveza. Ja sam ranije bio rukometaš, evo sada sam foteljaš.
Žao mi je što nisam ja malo nađen pa da mogu s vama danas da igram i da učestvujem u ovome, ali prvo da vam se zahvalim što ste nas pozvali. Hvala vam na tome i čast nam je da budemo ovdje, da budemo vaši gosti. Druga stvar, znači imamo i obavezu da dođemo da navijamo za vas, jer ste vi prošle godine na svjetskom prvenstvu za žene u Beogradu navijali za nas, donali ste nam sreću, neko od vas tu i prepozne. Reprezentacija je uzela medalju i donala ste nam puno radosti, tako da se ja nadam da ćete vi danas da osvojite puno medalja, mi ćemo da navijamo i da budemo jedan jedan. Obećam da ćemo kao rukomet, kao sport, kao savez da budemo uvek sa vama, da ćemo se truditi da u budućnosti učestvujemo u svim akcijama koje budete radili po drage volje i sveg srca i nadam se da ćete nam i na nekom sljedećem prvenstvu također biti gosti, da ćete nam doneti isto sreće kao što ste prošli pot. Hvala još jednom, a ja ću sad, pošto nema poklona za sve vas, znači jedan dres veliki, ona može nekom od vas da pokloni ako bude dobar sportista i osvoji neku medalju. Ja mislim da je to red. Hvala vam još jednom, pozdrav za sve. Hvala. Hvala Aleksandru i Rukometnom savezu Srbije. Hvala puno našoj omiljenoj direktorki na ovom pozdravnom govoru. Hvala klonu Smehuljku koji nam je dao prigodne poklončiće. Vidite sve to. A mi nastavljamo dalje sa pozdravom, da pozdravimo sve goste koji su danas ovdje došli sa nama. Prvo jedan veliki aplauz za Peace Run. Kao što znate, oni trče kroz Evropu, svijet. I evo ih upravo dolaze ovdje kod nas. Danas pozdrave i utrčavaju sa svojom bakljom. Evo ih, pogledajte kako to super izgleda. Dakle, trka koja inače spaja Evropu, svet i koja se bori za mir u svetu i za mir među ljudima. Zatim, molim vas jedan veliki aplauz za učenike osnovne škole Vuk Karadžić i Duško Radović. Oni su isto došli ovdje kod nas, da nas pozdrave, da nam nešto otpevaju. Zatim, jedan veliki aplauz za baletski studio Ružica. I naravno za vaše dobre i naše dobre prijatelje koji će kasnije napraviti malešni mini koncert, Zorana Pavić i Ksenija Miletović. Dakle, sve je spremno da se danas mnogo lepo družimo i evo sada još samo da pozdravimo i Predraga Kneževića. Veliki aplauz predsjednika Pisana Srbije koji će reći evo par reći na samom početku. Dobar dan svima, u moje ime, u ime tima Peace Run Trka Mira Srbija. Mi smo jako srećni što smo ponovo među vama. Mi smo kod vas bili pre 4 godine. Vjerovatno, ja prepoznajem neke likove ovdje od pre 4 godine i drago mi je da vas opet vidim i drago mi je da smo opet zajedno, da možemo da podelimo nešto što je lepo, a to je ovo što mi širimo po cijelom svijetu, trčeći po cijelom svijetu, a to je mir. A je znate gdje svako od nas može da nađe mir? Svako od nas može da nađe mir i harmoniju, odmah ću da vam kažem da se nešto puno ne mislite, ovdje, u srcu. Kad uspostavi taj mir, onda on s punim pravom taj mir može da deli sa svima drugima. I ja mogu da vam kažem da to nama itekako uspeva, a toplo preporučujem da to i vi radite. Znači da to, taj mir, posle kog dolazi dobrota, tolerancija, ljubav, delite sa svima oko sebe. Prvo sa sobom, da uspostavite sa sobom neku dobru onako vezu, pa onda sa prvom drugaricom, bratom, učiteljicom i svim ovim divnim ljudima koji su ovdje oko vas. Ja njima isto moram da se direktorki Milici i svim ovim ljudima s kojima smo se dogovarali prošlih dana zaista sa svojom srca zahvaljujem, zaista su bili divni i bez njih mi ne bi ni došli ovdje, ne bi ni znali. Znači, zaista smo se lijepo ispodogovarali i zato smo sada tu. Ali da ja sad puno natupim, da vas pitam jedno pitanje. Jel hoćete da se igrate jednu igru s nama kasnije? Hoćete?
Ja sam malo ušao u neku godinu i slabije čujem. Jel hoćete da igrate igru s nama? A znači nećete? Dobro, hoćete. Igrat ćemo se jednu igru s vama. Jako interesantna, a i nagradna. Znači, ko pobedi, onaj drugi mu peva pesmu. A posle igramo fudbal s vama. U 12 sati ćemo dole igrati fudbal, svi ćemo biti u istim dresovima, to će biti čudna utakmica. Svi ćemo imati iste dresove, a igrat ćemo kao jedni protiv drugih, kao kobajage jedni protiv drugih. A nećemo, igrat ćemo svi. Evo, ja sam na primjer planirao da vam dam 3 gola, da pogodim 4 stative, i 2-3 klizeća starta. To sam ja planirao, nek svako planira šta će i ja mislim da će dobro ispasti. Jel važi? A igra se sastoji u ovom. Znači, ovo je naš domaći tim. Inače, mi smo trka koja trči po celom svetu. Pretrčat ćemo ove godine 150 zemalja, svih 49 zemalja Evrope, i u Beogradu se ta trka za ovu godinu završava 8. oktobra. Ja vas pozivam na Knez Mihajlovu ulicu u podne, gde će biti završna manifestacija, tu će biti isto lep program, tu će biti baš i Vlade Divac, i jako puno nekih vama poznatih ljudi. Znači, dođite, to ćemo se tek kasnije dogovoriti, a ima i neko trčanje taj dan, pošto nama je glavna stvar trčanje. A igra ova sada, pošto je samo nema internacionalnog tima, oni su trenutno u Grčkoj, preko sutra ulaze u Makedoniju, a 3. ulaze u Srbiju i mi celu Srbiju ćemo pretrčati od 3. do 7. kad ulazimo u Beograd. Kako vas prodebe bolu? Molim? Kako vas prodebe bolu? Pa, ne mogu baš da kažem da ne bole, ali... Kad znaš zašto trčiš, onda nema veze i ako boliš, nema veze. U svakom slučaju, ovako ide igra. Svako od ovih trkaša će ovde da dođe, uzet će baklju, i reći će u kojoj zemlji trčao, a ta zemlja mu je ostala u najlepšem sećanju. I tamo ima prijatelje sigurno, i tamo je isto pričao o Srbiji, njima je pričao. Mi smo, na primjer, trčali prošle godine po Japanu, Mongoliji, Kini, pustinji Gobi. I svuda smo nosili ovu baklju. I sreli smo milione dece koje je tu baklju uzela u ruke. A ako se sećate, i pred 4 godine smo bili ovde kod vas, imali smo ovu baklju i ja sam vam rekao, uzmite baklju i poželite jednu želju, mi ćemo je nositi svuda po svetu. Ja mogu da vam kažem da smo tu baklju sa vašim željama svuda nosili i delili je sa drugom decom i s drugim ljudima. Znači, milioni ljudi su ovu baklju definitivno držali rukama. Znači, bili ste s nama i kad odemo, opet ćete biti s nama. Svuda ćemo vas nositi sigurno u našim srcima sa ovom baklom držeći po svetu. A sada ćemo krenuti, znači, sa ove leve strane. Trkači će vam govoriti nešto što je karakteristično za tu zemlju, a vi ćete trebati da pogodite iz koja je to zemlja. Ako pogodite sve zemlje, mi ćemo vam ispevati jednu pesmu. A ako ne pogodite, Boga mi, vi ćete morati nama. Upozoravam starije, znači kamermane i sve ljude koji su došli, a stariji su recimo od 15 godina, da ne pomažu. Jer ima kazni. Ako ga uhvatimo, 10 sklekova pred svima. E, sad budite pažljivi, mi znate kako mi gledamo, ovako, svi mi se gledamo tamo, sve vidimo. Znači, stariji, mogu, možemo posle. Evo, počet ćemo sa ovim zemljama. Znači, vi pogađate iz koje zemlje, na koju zemlju trkač misli. Ajmo. Ćao svima, zovem se Veljko. Ja sam skoro došao iz jedne zemlje koja je iz centralne Evrope. Glavni grad je Prag. Po jeziku smo slični i isto smo lepi kao i ona. Pozdrav svima. Ja sam bio u puno zemalja u Evropi, ali evo, jednu zemlju sam izabrao. U toj zemlji ima puno lala, vetrenjača i znate ko je. Inače,
inače da vam kažem nešto isto jako, jako interesantno, a to je da među nama ima jako, jako dobrih trkača. Između ostalih, to je i ovaj momak do mene. On je pre nekoliko godina u Americi pobedio, znači učestvovao na najdužoj trci na svetu. To je trka od 3100 milja, to je 5000 km i on je to pretrčao za manje od 50 dana i pobedio. Znači ovo je čovjek koji je pobedio najdužu trku na svetu. A imamo još iznenađenja, ja kako budu dolazili, ja ću vam reći koja su. Ajmo sljedeći. Evo ga Meda. Здравствуйте, ребята. Меня зовут Дэн. Я приходил из одной страны, где главный город Москва. Вы знаете, кто это? Брат. Bila sam jedna velika zemlja. Glavni grad je Tokio. Oni puno jedu pirinča. Japanija! Namaste. Mahatma Gandhi. Himalaya. India! Evo, nećete da znate. Ni hao. Kina. Zdravo, deco. Zdravo. Ja sam trčao u mnogim zemljama, a sad ću jedna koja je veoma egzotična. I gdje sam ja tada prvi put bio, to je jedno ostrvo u Indoneziji, veoma je popularna turistička destinacija, četiri slova, Gaje Pirinač i bave se turizmom. Na B. Bali. Skoro sam uhvatio jednu stariju osobu, skoro. Pazite se. A ovo nećete da znam. Samo još jednu stvar. Jako važna stvar. Znači, ovo je jedan od najboljih trkača na duge staze u Srbiji, koji je također učestvovao u Njujorku samo godinu pre ili posle. Posle. I na 3100 milja, znači 5000 km. I verovali ne, i on pobedio. Idemo dalje, ovo ne znam, ovo sigurno ne znam, ovo 100%, ovo ne bi ni ja znao, verujte mi. Che cosa devo dire? Buongiorno a tutti! Tutti! Bravo Italia! Ćao drugari, ja dolazim iz jedne zemlje gdje se vrlo lepo igra fudbal. Naša zastava je crvena i žuta. Glavni grad je Madrid. Španija, ajmo jedan aplauz za Španiju. Naše velike rivale u svim sportovima. Ajmo dalje. A sada dolazi jedna devojka, koja je naša odlična djevojčica, izvinjavam se, koja je naša odlična trkačica, koja je pre nekoliko dana na 18. Beogradskom ultramaratonu pretrčala koliko, Angelina? 94 km. Znači to je dva puta više nego maraton. Znači dva maratona pa još 10 km. A rekord joj je 111 km.
Nećemo pričati o godinama. Kaže 27. Ali možete vi da se smijete, ali ne vjerujem da ćete pogoditi zemlju. Svugde, ali najviše mi je ostalo u sećanju jedna daleka zemlja, u stvari ostrvo. Ima puno kengura tamo. Znači, ima puno kengura, glavni grad Berlin. I to se gleda. Sydney, Australija, Melbourne. To je ona. Idemo dalje. O, ovo je teška zemlja. Dobar dan. Ja sam Milo u zemlji iz koje dolazi princeza Dejani. Bravo, Engleska. Idemo dalje. Bonjour mes enfants, comment ça va? Francuska. Tu sam imao nade da nećete, ali eto, do sad ste sve jao, sve manje su moje šanse. Idemo do sljedeće. Ja sam bila u jednoj zemlji preko Atlantskog okeana. U toj zemlji, u gradu, u velikom gradu te zemlje, postoji jedna statua koja ima isto ovakvu baklju i stoji... Bravo! Bravo, Amerika! Znači, Amerika, idemo dalje. Kalimera, dolazim iz jedne zemlje Divogora. Nešto spominje Kalimera. Bravo svima. Ja sam bio u jednoj zemlji koja se nalazi u sjevernoj Europi, na obali Baltičkog mora. Ima mnogo jezera. More! Finska, bravo! Vi ste mnogo dobri, ne znam, morat ćemo da izmislimo neku zemlju koja je malo teža. Ovo je jedna zemlja u kojoj ima jako dobrih čokolada. Ima jako puno visokih planina i lepih jezera. Imaju puno banaka. Švajcarska, bravo. Švajcarska. Čuo sam da ima i sira, ono, sami grupicama. E, sad da vam predstavim jednog posebnog čoveka koji je pre desetak dana završio nešto što je teško i poverovati, zaista. Ja sam par puta u snu pokušao, nije mi uspjelo, a on je zaista to uspeo. Znači, prvo je preplivao La Manche 1. i 2. septembra, onda mu to nije bilo dosta, zamislite. Seo na biciklo i odmah provozao 580 km. Eto, to je to. Ali ako mislite da je to sve, grdno se varate. Kad je ostavio biciklo, neverovatno, ali istinito, pretrčao je ne jedan, nego tri maratona. Znači, preplivao je La Manche, vozio je biciklo 580 km i tri maratona je pretršao i stigao u grad Heidelberg u... Evo sad je on rekao Nemačka, sad će morati 10 sklekova. Znači u Nemačkoj. Eto, to su ti naši junaci koje... Ovo su sve junaci, ali ovi su nam nekako posebni i stvarno su radili nešto
i za našu zemlju. E, to je bilo to. Znači, sve ste zemlje pogodili i ja se nadam da ćete nam jednu lepu pesmicu otpevati. Samo da vidimo koju, dogovorite se. Pa čekajte, ko peva? Mi ili vi, ako ste vi pobedili? Ajde, mi ćemo otpevati pesmu i ja se nadam da ćete vi posle jedno nama. Da li možemo mi svi da stanemo na ovu binu, a da to ne propadne? Ne. Možemo. Ajmo svi na binu. Malo pre smo čuli, ove momke i devojke divno su otpevali našu himnu i onda bi bilo bez veze da mi sad pevamo tu himnu, pa opet oni. Mi ćemo posle svi zajedno to da otpevamo, ali mi imamo još jednu pesmu koja je zvanično, malo je ozbiljnija, zvanično je himna Pis rana. Ali moram da vas upozorim, mi smo trkači, nismo pevači, i ako to ne bude zvučalo baš najbolje, kako vi očekujete, nemojte nam zameriti. Ne. Ne. Pisan. One sort of joy has begun. One sort of joy has begun. Pisan, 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 pisan. Pisan, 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 pisan. Sisters and brothers of our siđemo i sad ćete vi vaš program, sad ćemo mi da vas gledamo, bodrimo. Kasnije, a nisam vas pitao jednu stvar, da li hoćete da postanete i vi delovi našeg tima? Znači, članovi našeg tima. E, kad budemo izašli napolje, kad se sve završi, bilo bi dobro onda da uzmete ovu baklju, da poželite želju, a pošto ćemo malo i da trčimo, pošto smo trkači, glupo bi bilo da ne trčimo, svi zajedno ćemo dole kod igrališta naćemo neko lijepo mjesto, pa ćemo svi zajedno protrčati, baklja će ići prva, a mi svi za baklju. I onda ćemo vas smatrati da ste deo našeg tima. A i ovako vas smatramo za naše u svakom slučaju i ono što sam vam obećao, to će da biti, to će da bude. Znači, trčat ćemo po celom svetu i nosit ćemo vas u srcu. Sigurni budite. Hvala vam. Predragu i ovim fantastičnim junacima koji nas zaista inspirišu da i mi budemo bolji.
moram da priznam da ste ove priče toliko na ivici neverovatnog da dok sam slušao rekao sam ovo stvarno može eventualno u nekom filmu, ali siguran sam da su iskusili mnogo toga, da imaju puno priča i bilo bi baš lepo kad bi to moglo se pretoči u neku knjigu, u neku biografiju, neke zapise, putopise, možda čak pozorišnu predstavu, poneki kratki film. Znači imalo bi mnogo toga oko čega bi mogli da sarađujemo i da napravimo nešto mnogo lepo, da podelimo vaše iskustva koje su sigurno prelepa sa svima nama koji gledamo to onako i kažemo da li je ovo moguće da se toliko može pretrčati. Morat ću ja da počnem, krenut ću sa sklekovima, a onda posle, mislim da je to bolja varijanta. U svakom slučaju, siguran sam da ste uživali u ovom kvizu i da je bilo lepo, a sad malo vreme ponovo za malo pevanja. A danas su nam u gostima, hvala mnogo našim drugarima iz PIS Rana, veliki aplauz za njih, još jednom. Bravo i svaka čast. Hvala vam što pronosite ime Srbije svuda po svetu. A sada je red došao na naše goste iz osnovne škole Vuk Karadžić i Duško Radović, koji će nam nešto lepo otpevati. U pitanju su himne, pa ajde da ih čujemo i da uživamo u toj muzici. Izvolite. Jedan aplauz ako vam se sviđa, siguran sam da znate pesmu da vam se sviđa. Bye.
deci Mladen Srenčica, a sada himna Pistrana. Dve pesme, a sada pretpostavljam da ste za još malo zabave. Moj dobar drug, dugogodišnji prijatelj Klom Smehuljko ima nešto da vam kaže. Jer dajem, da? E, radi. E, a nećemo još muziku. Nećemo još muziku. E, dobro. E, drugari, ja sam sad primio jedno malo klovnovsko iznenađenje za vas. Pošto ste ovako već duže vremena sedeli, ajmo svi ovako lagano da ustanemo, jel može? Može! E, pazi sad, ja sam odlučio da za vas primim neke lepe klovnovske igrice, to jest vežbice za zagrejavanje. Da vidimo ko će da bude bolji, mala deca ili velika, jel može? E, ajde ovako, za početak malo da zagrejemo klovnovske nosiće. Dobro, pa ćemo malo da zagrejemo stomak. Dobro, pa malo guzu. Pa malo nogice. Pardon, kolenica, pa malo kosica. Malo prstiće. Pa ćemo da malo oko gili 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 da je drugi strani. Pa gili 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 na drugu. Još malo gili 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 gili. Obavezno protegni jezića. E, i na kraju da proverimo malo i glasiće. Može? Recimo slovo A. 3-4 sad. Pa ništa nisam čuo. E, može malo jače. Pa slovo O. Pa slovo I. Pa slovo U. Pa malo cipi, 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 cipi. Pa malo mipi, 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 mipi. I naravno na kraju jedno veliko mua, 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 mua. E, dobro, sad možete da sednete. E, a sad ćemo da izvodimo neke lepe mađioničarske trikove. Pošto moj drug ovde, on će zapravo imat čas da prvi izvede trik. Jel može? Može. I da. E, stani ovako ovde. Šta li će da bude? Jao, šta li će da bude? Evo, dobro, spreman sam. Pa šta bude da bude? Pa šta bude da bude? Da. Jao, donose se nešto šareno ovde. To su izgleda baloni. Jao, inače Klom Smehuljko je poznat po tome što fenomenalne stvari pravi od ovih balona. E pa, šta sam ja donio ovde? A kako se zove ovaj sok? Jel volite mi da pijete ga okolo, a? E, dobro, ispremio sam jedan lep klovnovski valjak. Ima nešto unutra? Nema. E, pa sad, ja ću sad da stavim ovaj klovnovski valjak na flašicu Coca-Cola. Dobro. Dobro, to je sve... Pa ćemo da prekrijem ovu flašicu, jel može? Može, i to je sve normalno. To radimo kod kuće svaki dan. Prekrivamo da ne vide da pije. Ali zaboravili smo čarobni štapić. Jao, jest. Je li ima neko čarobni štapić? Možemo rukom ovako, ajmo. Pazi, šta treba da kažemo? E, prvo što treba da uradiš da ovako malo pošećeriš. Ajmo da pošećerimo malo. Udriš tup, tup, tup. Ajmo svi, 3-4 sad. Tup, tup, tup. E, malo protresemo da vas pitam,
se desilo nešto? Ne. E, pa, ništa nisam čuo. Sad ću ja da gurnem ovu flašicu malo dublje dole. Može? Može. Dobro, da vidimo. Može će sada se nešto desi. Ajde, po šećeri. Ajmo opet. Tup, tup, tup. Tri, četiri sad. Tup, tup, tup. Protricamo. A da li se sad nešto desilo? Ne. Možda je pala kiša. E, pazi sad. Sad ću skroz da gurnem dole. Treći put treća sreća se. Tako da? Ajde, ajde da pa. E, dobro. Jel opet šećerimo? Ne možemo da solimo možda? Ajde, posolim. Ajde. O, sad će da uspe. Pazi sad. Dobro, tup, tup, tup. Tri, četiri sad. Protresimo, da li se sad nešto desilo? Nije! Pa nije, valjda. Sad ću ja da kažem, pobodom, pobodom, hup, pobodom, hup, ja da ćemo da izvučemo jabuke cveće. Jaaa! Čekaj, a gde nam je druga kola? Pa ne znam, ti si nešto to sakrio. Aaaa! Znači, to je kako, kako da ovaj, nestane Coca-Cola, a pojavi se cveće, dobra fora. E, dobro, a sad sam spremio jednu lipu klovnovsku sveskicu. Da vas pitam, da li nešto ima u ovoj sveskici? Pa je! E, dobro, ajde malo po šećeri. Opet. Udari to, to, to. Tu, tu, tu. Pabadam, pabadam, donim jednom ja, jednom ti, jednom drugari. I pa sad otvorimo. Kad pre nacrtao sve ovo, nije mi jasno. Ajde opet malo po šećeri. Ajde, opet. Tup, tup, tup. Tup, tup. Pabadam, pabadam, donim jednom ja. Jednom drugari. I pazi sad. Ja sam se obojila. Ha, pre oboj. A ja primam po vibri. Ajde, ovo. Pabadam, pabadam. A da kucnem. Tup, tup, tup. Dobro, i drugari. I pazi sad. Ovo je nevjerovatno, to neka čarobna sveska. Na to bi bilo dobro za pismeni neki. Ko ništa ne pišemo. Ja sam spremio jedan stari klovnovski papir. Da vas pitam, da li nešto piše na ovom papiru? E, dobro, ajde malo po šećeri. Evo. Tup, tup, tup. Tup, tup, tup. Pabadam, pabadam, tu ne menim ja. Jednom ti, jednom drugari. A da li sad nešto piše? Ne. Ajde još jednom po šećeri. Ajmo. Tup, tup, tup. Pabadam, pabadam, tu ne menim ja. Jednom ti, jednom drugari. A da li sad nešto piše? Nije! E, pa nije uspio trik. Sad ću ja da pošećerim. Nije uspio trik. Pa a... ću ja da udarim ovako tup, tup, tup. Kažem jednom pabadam, pabadam, dunim jednom ja. Jednom ti, jednom drugari. I pazi sad, sad ćemo mi odavde hup. Samo za našeg drugara. Baš mi je to trebalo, hvala mnogo. Ajmo lagano to duvamo da vidimo koliko je dugačko ovo perio, može? Znam, ali izaći ću napolje ako ovako nastavim. Dobro, ja već! Na ovaj način kako da sklonite voditelja. Date mu da nosi ovo tako negdje. Hvala. Evo sad ćemo da stavimo negdje sa strane. I posljednji trik. Ja sam spremio jednu torbicu. Da vas pitam, koja je torbica ove boje? Dobro. A iznutra nam je torbica koje boje? Ja sam spremio puno lepih malih klovnovskih čarapica. Znači, ovo su čarapice koje koriste mali klovniće. Pazi sad, tvoj zadatak je da ubaci još jednu po jednu čarapicu unutra, dobro. A mi ćemo da proverimo kako naši drugari znaju da broju. E, znate li da brojite na engleskom? Evo. Ajde da vidimo. Znači, da ubacimo jednu po jednu, kapiro sam. Ajde. Evo. Pa kažemo. One. Udari tup tup tup. Tup tup tup. Pabadam pabadam, dunim jednom ja. Jednom ti, jednom drugari. Malo protresemo na jednu stranu, malo na drugu, pa ću opet ja malo da pošećerim. Pa udarimo ovako tup tup tup, kažem jednom pabadam pabadam. Pabadam pabadam. Pa ja ovo ne smijem da izvadim, ili da izvadim? Ali mnogo me sramota, ali izvadim, a? Pazi sad, hup, i u gaće. Skinuli smo mu gaće! Pa ne, ne. Da, malo sam porastao. Kad sam bio mali, gdje ih nađo smo sad, posle 30 godina. Eto. A izgledaju ko pre 30 godina, tačno tako. Hvala. Ja sam odlučio sad mog druga da nagradim sa nekim lepim figuricama. Ja, da se ću biti da pogodite o kojoj se životinici radi. Može? Evo ga. Ja danas neću da vam pevam, pošto ima puno pevača, ali ću nešto drugo
drugog radi. Evo me, držim, pomažem. E, spremni, 3, 4 sat. Koja je ovo životinjica? Au, gledajte sad ovu brzinu. Slon, žiraf, zec, kuče. Ima velike uši. Šta li je ovo sad? E, ovo je? Ovo je mali zec. Zeka. Super, idemo dalje. Aha, sad ćemo sad. Spremni se, 3, 4 sat. Da vidimo koja je ovo životinica. Aha. Šta mislite, gušter? Hoćemo da vidimo? Čujemo, da li ide ka gušteru? Da li se gušteriši? Miš možda, ne? Aha, vidiš? Tako je. Ovo je to. Dakle, ovo je... Miš. Miš, vrlo dobro. Da, miš, tako je. Te kažu da ovo je jedna od najlepših životinjica u zoološkom vrtu. Sad ćemo da vidimo koja je to najlepša životinjica u zoološkom vrtu. Može? E, i to roze boje. Koja je za vas najlepša životinjica? A? Možda neki labud, sad ćemo da vidimo. Dobijemo informaciju da li je labud, ne znamo, sad ćemo da vidimo. I ja. Što je li? Jao, i da vidimo šta će sada biti. I posljednje nešto posebno. Danas ću možda na kraju da vam pravim moje čarobne klovnoske šeširiće od klovna. Ali za kraj jedna posebna životinjica. Da? Da vidimo, zapravo nije životinjica, ali nešto mnogo lepo. Kako sad ovo, kada radimo se? Kojom brzinom on to sve radi, svaka čast. Šta li je sad ovo? Ne znam, ali nešto se krčka. Sad ćemo da vidimo šta se krčka. Sad ćemo da vidimo. Srce! Srce! A u srcu dve ptičice zaljubljene, ali pa je sad jedno srce. Dve ptičice, jedna ptičica je klovn Smehuljko, a druga ptičica su naši drugari iz doma Sremčice, jel' tako? Hvala nam! A sada, da nam se ne prospu baloni. Uglavnom je bitno da imamo te balone. Sad će... Jau, šta je ovo? Vidi ova dva drugara, pogledaj ovo. Kako li se zovu? A sa nama su Božidar i Cuci i sad ćemo mi da vidimo šta su Božidar i Cuci spremili za naše drugare. Može? Može! Ajde, može numer na broj 4? Da vidimo. Evo čekaju nestrpljivo da počne muzika. Oni to sad... Red, yellow, green, red, blue, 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 red, purple, green, yellow, orange, red, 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 yellow, green, red, blue, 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 red, purple, green, yellow, orange, red, red. Blend them up and what do you get? Cerise, chartreuse and aqua, mauve, beige and ultramarine, and every color in between. Hi-ho! Kawaii, kai, no, cha, lung, bum. Color has its harmony, and just like I have said, red, yellow, green, red, blue, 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 red, purple, green, blue, purple, red, red. And ultramarine and every color in between. England and Cocos, I run, run. Color has its harmony, and just like I have said, red, yellow, green, red, blue, pink, gray, and white, and flat, and blue, green, white, yellow, and latitudes, and red, and stripes, with blue, and black, and plaid, and wait a second, now, what's going on with all the colors? Blue, red, white, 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 white
deli, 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 se. Dobro je. Sakrio sam se. Ja kad sam bio mali, kad hoću se sakrijem, ja samo zažmurim i onda znam da me niko ne vidi. Samo i eto, sakrio sam se. E, a sad sam spremio još pitalice, još nešto, pa onda nastupa neko drugi. Za specijalne klonovske pitalice spremio sam i klonovske naočarce, može? Može! E, prva pitalica glasi ovako. Da te pitam nešto, čim pogodi šta je, odgovori brzo, koka nosi? Dobro. Od pitanja silnih zaboli me glava, krevetiću slatki, mnogo mi se... Dobro. Kolači me milo i tortice glede, oblizujem usta, u što mi se... E, a da vidimo ko je ovo životinica. Kaže ovako. Jutro su one uputile pismo, cele zime kreketale nismo. Dobro. Dok sam pio mlijeko iz tetrapaka, naučio sam da mlijeko daje... Dobro. Ispred vrkće, iza repo maše, od ozdo trči, a od ozgo se jaše. I posljednja, rogovi u njega kao da su grane, samo što ne rađaju kruške i banane. A radi kod Deda Mraza. E, dobro. I za kraj ovo ću biti posljednje. Svi ustanite. Sad ćemo da naučimo nešto što deca u Grčkoj jako vole. Znači, sve što vam ja budem pokazao, vi ćete da ponovite za mnom. Može? Pazi sada. Ruka, ruka, dlan, dlan, pljas, pljas. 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 Druga figura glasi ovako. Opa, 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 mikser. Naprijed. Mikser, nazad. I opa, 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 mikser. Naprijed. Mikser nazad. Treća figura stavi ruke ovako, pa okreni jednom na levo. Dobro, imate mjesta, pa jednom desno. Pa sada dva puta levo. I dva puta na desno. Bravo. I posljednja, skupi noge. Skupit ćemo noge, pa idemo četiri puta, a vi samo malo ovako u jednu stranu. Jedan, dva, tri, četiri, hip, hop, hip, hop. I druga strana. Jedan, dva, tri, četiri, hip, hop, hip, hop. Ajde, može numera broj 13. Ustaj, spremi ruke. Sad da vidimo da li smo naučili. Ovo je najpoznatija. Kontrol. Znao sam. A sad kontrolna vežba, da vidimo šta smo naučili. Imali smo predavanje. Sad da vidimo. Samba! Dobro. Sad.
Buljku, vidim da vam se ovo sviđa. E sad, pošto smo se mi sad ovdje rekreativno igrali, red je da prepustimo ovu našu binu profesionalcima. A to je Baletski studio Ružica, ajmo veliki aplauz za njih! Koji će nam izvesti koreografiju na pesmu Jutro se javila Radio Kuba. Evo ih, oni se sad pripremaju ovdje. Spremni da vam pokažu nešto fantastično. Iako smo spremni... Može jedan veliki aplauz za početak, nek ohrabrimo da prođe trema. I evo. Čuo sam lično. Vesne primjena fantastičnost. U celom svetu čuo sam lično. Vesne primjena fantastičnost. Sada će klinci i klinke sad kude. I manji lepe i zdrave sude. Kao i oni dok su igrali, a sada dolazi vreme da još malčice pevamo, se slažete? A sada, jedan od naša pa omiljena gost, ili ti gošće, specijalno za danas, ovdje sa nama Zorana Pavić, ajmo da mi veliki aplauz! Zorana, dobar dan! Dobar dane! Kako nam je Partizan? Što bi ti rekao, ja! Šalim se, danas nećemo o tome, nego ćemo malo o druženju, o ovom današnjem danu i tako. Da, samo moment. Ovako, prvo, s obzirom da njega niko ne može da najavi, jer je on i glumac i voditelj, može jedan aplauz za našeg Nešu? Hvala! Drugari, ja sam ovdje drugi put među vama i uvijek mi je mnogo lepo. Nadam se da je i vama lepo sa mnom, sa mojom koleginicom i sa našim... Šta vam kažem, Nešu svi volimo, ja bih još jedan aplauz za njega preko vesela. Hoćemo ono, ritam, ruke, nema spavanja, važi. Prva.
pokušavanja, važi, igramo ruke sve, ritam, ovo je naš dan. Ja sam tvoja kazna.
Let's go.
samo malo sebe ga. Zauzmite položaj, ko poslednji radi, neko je dobio adres.
Radi se, kad padneš, ostaneš dole. Ko i dalje radi, on je pobjednik. Je li tako? Ajmo, priprema. Ajmo dole. Ajmo dole. Znači, na tri čak. Ajmo strekove. Idemo, krećemo. Ajmo. Ajmo dalje, ne može ti si odnosno, beži u kupu. I ti si odnosno, idi u kupu, imamo još četvoro. Ajmo da vidimo ko je. Jel mislite da su ove devojke pobedile ipo? Jel tako? Devojke su pobedile! Devojke su izdržali. Idemo dalje. Ajmo da im oni najmlađi. Ajmo 4-5 neka dođu. Ajde najmlađi. Ajde. Može. Čekaj pa nećemo slepo jer smo radili, sad ćemo nešto drugo. Znate li igru Dan i noć? Samo! E, super, ajde tamo. Znači, kad kažemo noć, onda se čuče. A kad je dan stojimo, ko poslednji ostane pobedi? Jel može? Može! Jesmo spremni? Može! Jutro! Svi ispali, samo je ona ostala. Pa nema, na jutro se ne čuči. Znači, ona je pobedi. Još jedna šansa, ali dobro slušajte. Može, ajde. Znači, ovo što dobijate, to su dresovi reprezentativki Srbije i muškaraca sa svjetskog prvenstva gdje ste bili gledali. Ja sam ovako. Doći će, ne brinite. Ne, vi ćete njih da gledate 29. oktobra u Arenu. Ajmo, znači, ajde da probamo. Kad je noć, šta radimo? Čučnemo. Kad je dan, ustanemo. Kad je noć, čučnemo. Kad je noć, ustanemo. No nije. Kad je noć, čučnemo. E sad kreće tako ćete. Dan. Noć. Noć. Dan. Dan. Op! Dan je uspali. I ja! Dan! Noć! Noć! Dan! Dan! Noć! Dan! Dan! Opa! Noć! Noć! Ovo ispale ostale dve devojke! Slušaj, jutro! Ja, pa jutro ispala se. A ja? Da. A ja? Ima ispali se. Kao polako, ja bih iskoristio priliku. Pozdravite rukometašice Ava iz Vrčina. Molim vam da te vojke dođu. Da su došli danas da se družim sa vama. A uskoro očekujemo će da će doći momci iz rukometnog kluba Sportski centar Voždovac. Oni uskoro stižu, a za jedno sat vremena stiže jedna osoba koju ćete vi svi želeti da vidite. Opet koji prošli put. A to je Svetlana Ceca Kitić. Ona će biti opet u nama. Da prozdajmo aplauzom još jedan po devojčici iz rukometnog kluba Vrčin. Oni će se družiti s vama ovdje. Sad imamo još jedan dres. Iskoristimo priliku da našim prijateljima iz Pisrana uručimo jedan dres, pa
može da dođe ona devojka koja će mene da poljubi tri puta do ovih čedres. Oni su veliki prijatelji, imaju veliku dušu. Ja samo želim u ime Rukodnog sajza, mi smo se upoznali, nastećemo našu saradnju na drugi način. I proboljujući! Eto, time smo ovaj deo završili. Znači, sad sledi ono što je najvažnije. Igrate protiv PIS grada, nemoj slučajno da izgubite da vam onaj da tri gola i da pogodim 400 dijela. Nemoj da se igra. Jesmo tako rešili? Idemo dole na utakmicu, a posle ćemo doći ovde da se družimo kad nam dođe i Ceca Kitić, rukometaši, rukometaši, Srce Vondovac. I još ćemo se igrati igare, imamo još puno dresova da pobedimo. Ajmo sad na utakmicu dole. Svi!